Dobro večer, poštovani gledaci, gledate emisiju TV Parlament i u narednih 40 minuta razgovaramo sa Milicom Đurđević iz Srpske stranke Zavetnici. Milice, dobro večer i dobrodošla. Dobro večer, bolje vas našla i dobro večer svim vašim gledalcima. Sada više nije Srpski sabor Zavetnici ili jeste i Srpski sabor, ali i Srpska stranka, to znači da ste se umeđu vremenu preregistrovali i da ste se upisali u registar političkih partija. Koliko to menja vaše političko delovanje? Tako je, pa poslednji put, čini mi se, 2016. sam gostovala u vašoj emisiji i tada smo naravno delovali kao pokret, ali sećate se da smo od uvek imali političko delovanje i da mi nismo zazirali od toga da se upustimo u tu političku arenu, s tim da naravno bilo je neophodno vreme da napredujemo i kadrovski i naravno da dobijemo veću podršku da bismo osnovali političku stranku. Sazreo je takav trenutak i mi smo doneli odluku na godišnjici od osnivanja Srpskog sabora Zavetnici da osnovimo političku stranku i da na neki način direktnije uđemo u tu neku političku, da kažemo, borbu. Mi smo insistirali na tome da preregistrovanje u političku stranku ne znači otklon od onoga što smo bili, naprotiv, da se potrudimo da i kvalitativno i kvantitativno unapredimo naš rad, ali da sačuvamo naše principe. Jer naši principi na kojima smo nastali 2012. godine su upravo ono što nam je i dalo podršku narodu koji ceni tu doslednost, a s druge strane dalo je nama snagu da istrajemo uprkos brojnim i političkim pritiscima i različitim izazovima koje sasvim sigurno svi koji se iole bave bilo kakvim i društvenim političkim aktivizmom dobro znaju kakvi su. Naši principi su naš temelj. I mi smo našu kuću gradili sami, što se kaže, svojim rukama. I zbog toga je ona danas temeljna, stabilna i odoleva, naravno, svima onima koji bi na bilo koji način pokušali da je uruše. Veoma sam ponosna na to što su svi naši članovi ulazili i u pokret, a sada i u stranku, bez onog pitanja šta ja imam od toga, nego kako mogu da doprinesem, šta ja mogu da dam. I to je negde i filozofija Zavetnika. Dakle, svi smo mi ovde da pitamo šta možemo da učinimo za Srbiju i ne samo da pitamo, već konkretno nešto i da uradimo. Ono što je naša politika bila u minulom periodu, nakon više godina našeg rada, koji je zaista bio sadržajan, mi smo se trudili da budemo prisutni, da imamo i kulturne sadržaje, da obeležavamo značajne datume, da podsjećamo na slavnu istoriju i prošlost našeg naroda, ali sa druge strane i da radimo na unapređivanju svetlije budućnosti i sveobuhvatne obnove i Srbije i njenog društva. Unapredili smo naše međunarodne kontakte koje imamo i na istoku i na zapadu, među onima koji naravno poštuju Srbiju, koji poštuju naše vitalne interese. Kadrovski smo zaista oplemenili stranku sada i trudili smo se da sastavimo jedan sadržajan program koji će na adekvatan način da odgovori na sva goruća pitanja. Nije se puno toga promenilo. Programski smo naravno više stvari uzeli u obzir. Mislim da, s obzirom na to da sam zajedno sa jednim timom ljudi koji su zaista od struke sastavljala taj program, koordinirala sam time, onako jedan duži period smo pripremali sve i čitala sam i programe drugih političkih stranaka, jer smatram da ne treba od toga zazirati, jer možda se sa nekom političkom strankom ne slažemo oko svih pitanja, ali možda možemo negde da imamo i slične poglede. Međutim, eto, možda će zvučati neskromno, ali i vaši gledalci, svi ljudi koji prate, mogu pročitati i uporediti, čini mi se da imamo najkonkretniji program od svih političkih stranaka, jer smo se trudili da damo rješenja koja su održiva. Dakle, nijedno obećanje koje je neostvarivo ili ono koje lepo samo zvuči nismo plasirali u programu. Naveli smo mere koje smatramo da se mogu ostvariti u roku od 4 godine, dakle to je jedan mandat, ali smo naravno i tamo naveli da smo dugoročno razmišljali, da smatramo da Srbiji treba nacionalna strategija, jer svi ozbiljni narodi moraju razmišljati u narednih 5, 10 godina, 50 godina, pa čak negde projektovati budućnost i ono vreme kada nas ne bude bilo, jer mislim da nam to manjka i mislim da je to jedna boljka koja tišti Srbiju, jer se politika vodi od danas do sutra i nemamo taj nacionalni konsenzus. Dakle, mi ostajemo privrženi svojim principima, ostajemo dosledni svom programu, a sada smo spremni kao politička stranka samo ozbiljnije da se upustimo u tu političku arenu i naravno da je sama činjenica da smo se osnovali i registrovali ohrabrila sve one koji su nas godinama pratili, iščekivali da vide kojim ćemo putem otići, da li ćemo promeniti dres, da li ćemo odustati. Neretki su bili takvi slučajevi, kod nas se, Bogu hvala, to nije desilo. Izdržali smo sva ta iskušenja i ti ljudi su sada
u sve većem broju pristupili stranci, javljaju se i naravno žele da doprinesu našem radu. Govorili ste dosta o političkom programu, o nekim idejama i ideologiji. Da li je danas deplasirano govoriti o tome, s obzirom da su zaista retki primjeri da se političke partije pridržavaju svojih izvornih ideologija, pridržavaju svojih izvornih programa, i da li građani Srbije danas uopšte mogu da prepoznaju šta je program koje je političke partije? Pa činjenica je da kod nas u Srbiji postoji ta jedna ustaljena praksa da se ljudi više vezuju za ličnosti i uglavnom obraćaju pažnju na političke stranke vezujući se za određene ljude koji javno istupaju u ime te političke stranke. Manji broj ljudi uopšte i čita, onako temeljno čita sam program. Međutim, naravno da kroz javne nastupe se plasiraju određene ideje koje ljudi podržavaju ili ne podržavaju. Međutim, ja sam negde stava da je lako reći, treba uraditi. I mi smo se trudili da, uprkos tome što smo opoziciona politička stranka, uprkos tome što nismo u Narodnoj skupštini, pokažemo delima da mi stojimo iza svojih reči. U svim lokalnim samoupravama gde zavetnici imaju svoje odbornike, pa i u nekim lokalnim samoupravama gde na neki način učestvuju u vlasti, mi smo se stvarno trudili da pokažemo rezultat toga. I da kažemo, evo, ovako izgleda kad su zavetnici u Skupštini. Evo, recimo, pre dva dana naš odbornik u Bajinoj Bašti se zalagao i uspeo da se izbori, da uveri sve odbornike prisutne u sali, da podignu ruku kako bi se usvojio paket olakšica za one koji su branili našu otadžbinu u otadžbinskim ratovima tokom 90. godina i koji su, nažalost, dugo, dugo godina unazad, ne samo na marginama, već su ponižavani, pa čak su negde izloženi i stubu srama. Dakle, gde god smo u bilo kojoj skupštini, evo naša odbornica Jelena Đorđević u Nišu je recimo izdejstvovala da jedan od gradskih trgova u Nišu ponese ime Ljiljane Spasić, trudnice koja je ubijena u 8. mesecu trudnoće, izašla je na pijacu da kupi prve trešnje i pogodila je NATO kasetna bomba. Dakle, ne samo da se sećamo Ljiljane, nego vidimo da su oni ubijali i našu nerođenu decu. I to moramo da pamtimo i moramo tim žrtvama da se odužimo, jer kao što rekoh, to je odlika ozbiljnih naroda. Dakle, i u Skupštini grada Niša smo takvu jednu inicijativu doneli. U Aranđelovcu, gde takođe učestvujemo u vlasti i u lokalnoj samoupravi, smo uradili niz stvari, posebno u našem resoru koji je turizam, gde smo zaista dali niz konkretnih ideja, učinili već dosta toga, sprečili određene pokušaje malverzacija, čak smo uspeli za neke stvari, ja sada nemam vremena da ulazim u te detalje, ljudi mogu ispratiti, gde na početku ulaska zavetnika u vladajuću koaliciju u samom gradu Aranđelovcu, mnogi su govorili, ma manite tu priču, od toga nema ništa, to je gotovo neizvodivo. Mi smo istrajali. Ne zato što smo mi pametniji nego što su drugi iz političkih stranaka, već zato što imamo tu jednu vrstu hrabrosti. Mislim da je to nešto što nedostaje svima i mislim da je to ključno i važnije od samog programa. Možemo mi svi sastaviti spisak lepih želja, ali ako nismo spremni da istrajemo u tom sprovođenju, sve je zalud. Mi se trudimo da naš rad bude saglasan sa onim što stoji u našem programu. Mislim da smo dovoljno smelo izašli sa određenim tvrdnjama, sa određenim, da kažem, i obećanjima, mada ne volim tu reč jer, kažu, političari stalno obećavaju, pa se nekako i ta reč obećanje izlizala, ali ja uvek kažem, mnogi imaju programe, mi imamo zavet i ona zaista obavezuje. Mi to zaista ozbiljno shvatamo. Mi smo u samom programu naveli neke stvari koje brojne političke stranke izbegavaju da pomenu. Naprimer, ekonomski suverenitet, ali na koji način? Raskid saradnje sa MMF-om, to niko više u Srbiji ne sme da pomene. Dakle, zaziru od tih nekih momenata kada treba da istupe smelije iz neke dnevne politike i da se usude da upere prstom u suštinski problem. Mi možemo sada raspravljati da li je ovde nezaposlenost manja, veća, to su stvari koje su posledice. Ajmo da razgovaramo o onome što je uzrok. Moj pristup životu, a i političkim pitanjima je ajde da rešimo uzroke. Jer posledice su nagomilane i one će se uvek javljati. Ako zapušimo ovde rupu, voda će na nekom drugom mestu da se pojavi. Suštinski problem je činjenica da mi nismo gospodari svoje sudbine u sopstvenoj zemlji, da mi ne rukovodimo sopstvenom kasom, da mi ne kontrolišemo svoje medije kao država, da oni se javljaju ili kao partijska glasila ili kao glasila
nekih stranih struktura, da ne kontrolišemo svoje resurse, da jednostavno smo mi u jednoj vrsti delimične okupacije kao država, jedne vrste kolonijalnog protektorata i da mi otprilike, šalje nam se poruka da treba da se pomirimo s takvom sudbinom i da onda lečimo kijavicu. Ne želimo da lečimo kijavicu u državi koja ima metastaze. Želimo da rešavamo ključne probleme i da insistiramo na toj sveobuhvatnoj obnovi. Mi smo zato rekli raskid saradnje sa MMF-om, što ne podrazumeva nekakve radikalne zaokrete. Ljudi ne treba da strahuju od toga. Treba da strahuju od daljeg dopuštanja MMF-u da ovde upravlja našom kasom, a ne od naše namere da mi kažemo MMF-u, evo mi ćemo vama vratiti i otplatiti vaš dug, tačnije naš dug prema vama, iako mi nismo krivi za njega, krivi su vlasti koje su nas dovele u dužničko ropstvo i uradit ćemo isto ono što je uradio Orban u Mađarskoj. E, pomenuli ste malo pre da je vaš plan realan. Koliko je realno eto, odlučiti i izaći iz, kako rekao ste, dužničkog ropstva, da li će onaj ko je doveo Srbiju u dužničko ropstvo dozvoliti da se tek tako neko izvuče, neko komu servisira dugove iz godine u godinu. Dakle, koliko je tako nešto moguće? Da li bi se onda desio pad dinara, neka brza inflacija, možda prazna državna kasa, plate, službenici bez plata, bez penzije, jer moguće takav scenarij? Činjenica da je ovakav scenarij kakav danas imamo neodrživ i činjenica da Srbija više nema kondicije da opstane u ovakvom scenariju kakav danas imamo. Videli smo da je produžena odluka o zabrani zapošljavanja, vidimo svakoga dana brojna mala i srednja preduzeća koja zatvaraju svoja vrata, vidimo da je nakon potpisivanja SSP-a ugašeno gotovo 100.000 poljoprivrednih gazdinstava. Dakle, mi imamo posledice primene ovakvog modela protiv kojeg se mi borimo. Te posledice su sve negativne. One su ojadile običnog čoveka, što se kaže politički, tu srednju klasu. Ta srednja klasa je kičma svakog društva. Kičma ekonomije, kičma privrede. Ta srednja klasa je porodica, to je ta domaćinska Srbija, to je taj običan čovek koji je izdržao i podneo na svojim leđima najveći teret njihovih eksperimenata nad našom državom i nad našim narodom. Mi smatramo da raskid saradnje sa MMF-om je svakako stvar koju mi ne možemo uraditi preko noći, ali mi ćemo za kratko vreme pripremiti taj proces. Dakle, mi nismo u to ušli, naivno je, mi ćemo sutra da pozovemo MMF telefonom i da kažemo mi više nismo s vama u saradnji. Ne, mi ćemo naravno pripremiti taj proces u skladu sa situacijom koja je u našoj kasi, koja je u našoj privredi, koja je u skladu s našim potrebama. Ali ne može niko da me ubedi da je Mađarska suverenija od Srbije. Ne može niko da me ubedi da je Mađarska daleko više ekonomski naprednija od Srbije. Da je Mađarska ima smelosti, a Srbija nema. Pa nije Mađarska vele sila, a uspela je da se na neki način obračuna sa dužničkim ropstvom. Kako? Vrlo lako. Orban se zadužio kod svojih građana. Postoje različiti modeli. Srbija se može zadužiti na drugom mestu, pod povoljnijim uslovima. Zašto se mi ne bismo zadužili, recimo, u banci BRICS-a, koja nam daje daleko povoljnije kredite, ili recimo kod Kineza, pod isto nekim daleko povoljnijim uslovima, jer meni je daleko bolje da ja dugujem nekom mom Srbinu iz Kraljeva, nego da dugujem strancima koji me guše za Kosovo, koji mi kažu povećaj sada struju, sad smanji penzije, sad smanji plate. Dakle, ovakvo stanje kako je sada je apsolutno neodrživo. Mi moramo da delujemo munjevito, da pripremimo taj proces i da zaustavimo propadanje. Jer za to je potrebna samo hrabrost. I još jedna stvar koja je najvažnija, potrebne su političke stranke, ali ajde da kažemo ljudi pre svega, da ne delimo ljude na stranke, da kažemo ljudi koji nikome ne duguju ništa. Samo onaj ko ne duguje nekome spolja ili nekom ovde domaćem krupnom veleposedniku, samo onaj ko nije dužan može Srbiju iz dužničkog ropstva da oslobodi. Ako je vaš program pisan na engleskom jeziku u stranoj ambasadi, pa ste ga vi preveli na srpski, pa su vam oni obećali da ćete doći na vlast, pa vi ne možete da oslobodite Srbiju od dužničkog ropstva. Vi samo možete još dodatno da je zadužite, da je opljačkate, da je ponizite i obezvredite. Ali ako vi lično nikome ništa ne dugujete, vas niko ne može pozvati i reći, e sada ću da određene mere povučem i pokrenem protiv tebe, jer si ti slobodan. Ako želimo
bilo kakav stepen slobode u Srbiji, onda ljudi koji pokreću takav proces moraju biti slobodni i nezavisni i odgovorni isključivo prema svom narodu. Ja ću podsjetiti da je Srbija na neki način 2012. godine očekivala određene promene i poklonila poverenje aktuelnim strankama koje su sada na vlasti, jer su one obećavale da će da se obračunaju sa pređašnjim sistemom, koji je Srbiju i zadužio i koji je uspostavio strane strukture, ne samo da ništa od toga nije urađeno. Čini mi se da su otišli korak dalje. Čini mi se da su još dublje Srbiju uvukli u tu jednu vazalnu poziciju. I sada kada razgovaramo o tome kako vratiti dug, ajde da budemo tu malo i smeliji pa da kažemo ovako, a šta ćemo sa kapitalom koji je pokraden od ove države i naroda? Zašto niko nema hrabrosti da jednom svede taj račun i da kažemo, ljudi, vi ste ovu zemlju pljačkali, vama ta imovina mora da se konfiskuje. To je samo primjena zakona. Pa zar je radikalizam primjena zakona? Zar primjena zakona može biti nešto od čega mi treba da strahujemo? Ne, mi samo smatramo, mora taj zakon da se usvoji o poreklu imovine, mora da se definiše ko je ovu zemlju oštetio i naravno da se jedan deo, oni jako dobro stoje ti koji su zemlju oštetili i uverena sam da bi i povraćen te imovine država raspolagala daleko boljim i većim budžetskim sredstvima, a sa druge strane naravno i da moramo da podsjetimo i da sam naš dug prema MMF-u nije toliko veliki, to za državu nije mnogo, za jednu državu, čini mi se nekih 11 milijardi, dakle da završim sa tim, ne treba da stvaramo bauk da će nešto da nam se desi ako pokušamo da progovorimo u ime svojih interesa. Ne, dugoročno treba da pripremamo tu strategiju, da iskoristimo mađarski model, ne samo kada je u pitanju MMF, nego kada je u pitanju Soroš. Evo, mi ovih dana u Beogradu imamo pregovore između vlasti i opozicije, dela opozicije, koje saziva fondacija Đorđa Soroša. Zamislite vi, znači ovaj narod je gotovo krvlju platio da ima izbore u Srbiji, da ima parlamentarizam, da ima više stranačije, da može da ode da glasa, da bira. I sada se ta tekovina pušta niz reku, jer nama treba da nam dođe Soroš, da mi sednemo za isti sto, pa da nam Soroš kaže kakvi će nam biti izbori. Mi smo jedna od retkih stranaka koja nije na tim pregovorima. I kada su nas zvali da nas pitaju, pa zašto niste tamo, pa zar bih mogla da sedim na sastanku koji saziva fondacija Đorđa Soroša, da mi on određuje kakvi će mi biti izborni uslovi. Pa da li smo mi nepismeni, pa da li smo mi maloumni, pa da li smo mi nesposobni toliko da nas treba da saziva Đorđ Soroš, pa je li on gazda u Srbiji? Pa neka onda, što i raspisujemo izbore? Što raspisujemo izbore? Neka kaže Soroš, evo, dobit će Ana Brnabić još jedan mandat, Zorana 6 mandata, doživotna ministarka, neka raspiše, neka raspodeli resurse, da ne izlazimo na izbore, onda ne trošimo novac. Ako nam već on je gazda u Srbiji. On je možda njima gazda, nama nije. I zato kažem, važno je da... A to znači da vi smatrate da Soroš upravlja sa svim partijama koje su bile na tim sastancima? Neposredno da. Ja ne želim da sada upiramo nekog prstom, ali zaista je indikativno to da su se svi odazvali. Jer evo, ja ću vas podsjetiti, mi smo imali sednicu o Kosovu i Metohiji. Ja, iskreno rečeno, sve najgore mislim o politici aktuelne vlasti prema Kosovu i Metohiji. Gotovo da kad bih morala da navedem nešto što je korisno, teško bih se setila. Ali ako je sazvana sednica o Kosovu i Metohiji, u bilo kom trenutku, mi svi moramo tamo da sedimo. Zato što je to neodgovorno prema tim ljudima. Tim ljudima se drži niša na slepočnici. A mi kažemo nećemo da razgovaramo. Zato što Maja Gojković rukovodi skupštinom. Pa baš me briga. Pa može 6 Maje Gojković da sedi za onim stolom, ja ću da odem tamo, ja ne idem zbog Maje Gojković. Ja idem zbog tog naroda, idem zbog nacionalne ideje, idem zbog odgovornosti prema državi. Pa nije država njihova lakrdija, pa će ona, ja sad neću, sad sam ljud, sad ću da bojkotujem skupštinu, ali neću bojkotujem platu. Prvo to je jedan pristup za mene koji je apsolutno neshvatljiv. Vlast naravno manipuliše, saziva sednice kad im odgovara, ali nema veze. Znate kako, kažu neki, vi ne bojkotujete izbore, izlazite, a uslovi su neravnopravni. Pa, da li postoji država na svetu i narod na svetu koji je veću nepravdu izdržao od srpskog naroda? Za nas važe nova neka izmišljena pravila, a ne važe ono što je u skladu s međunarodnim pravom.
Pa, kažete da ćete na izbore, kažu da ste Vučićeva opozicija, vi smatrate... Pa, znate kako, to kažu ljudi koji slabo poznaju politiku. Iskreno moram to da kažem, bez namere nekog da uvredim. Ljudi koji onako gledaju vrlo rigidno, vrlo crno-belo. Mislim da ljudi koji ozbiljno posmatraju političke prilike znaju da to ne samo da nije tako, već da su upravo zavetnici ti koji dugoročno gledano najviše mogu pridobiti glasača vladajuće koalicije. Evo zašto. Evo recimo, postavite se vi sada da ste vi, recimo, predsednik Republike. Da li bi vama bilo u interesu da se zavetnici pojave kao politička stranka? Ja ću pokušati da kažem zašto ne bi bilo u interesu. Zato što zavetnici neće dobiti glasove LDP-a ili Đilasa, recimo. Znači, mi njima, ajde da kažemo to političkim nekim rečnikom, ne otkidamo glasove. Ali kome otkidamo? Srpskoj naprednoj stranci. Zašto? Zato što su to ljudi, pa to je običan čovek, pa to je naš narod. I sad ja, zato što ne želim tom narodu da kažem sendvičari, botovi, krezuba, Srbijo, e sad ja radim za Vučića zato što neću vređam svoj narod. Pa neću da vređam, taj narod nema kud. Taj narod je verovao u neke promene 2012. godine. Jedan deo njih je svestan da do toga neće doći, jedan deo i dalje veruje da će Vučić da napravi ne znam kakav manevar i da nekako uspe da sve one koje okupi oko sebe nadmudri i nadigra. Iskreno rečeno, ja im neću sugerisati, ali neka sami razmisle da li je to realno da se desi, jer imao je dovoljno vremena da skloni one koji se iza njega zaklanjaju. Imao je sasvim dovoljno vremena, čini mi se da stvari idu u gorem pravcu. Ako je projekat vlasti Srpska stranka zavetnici, onda ispada da je njemu cilj da uništi Srpsku naprednu stranku, jer evo, iskreno rečeno, od 23. avgusta kako smo osnovali stranku, idem po Srbiji, bila sam u Leskovcu gde je recimo izuzetno, pa da kažem, jedan lokalni šerif je tamo na vlasti, izuzetna je politička represija i politički pritisak, dolaze nam ljudi iz njihovih redova koji kažu mi ovo više ne možemo da trpimo. Verovali smo određene promene, verovali smo da će da se sklone, kako narod kaže, ti žuti, ali kaže nama žuti i dalje na vlasti. Pogledajte ministarstva. Pa Demokratska stranka se i dalje dobro drži. Oni su i dalje u svim resorima. Dakle, ti ljudi nama prilaze. To je taj običan prosečan čovek koji napušta Srpsku naprednu stranku i odlazi u zavetnike. Neće da ode ni u Savez za Srbiju, ni u neke druge, koje mu kažu ti si glup, ti si Vučićev bot, ti radiš za sendvič. Nemojte, ljudi, da vređamo naš narod. To je moj apel svim političkim strankama. Pa nemamo mi 30 miliona Srba pa ćemo tako da se rasipamo. Pa dajte da prestanemo više sa takvom jednom retorikom. Još jedna stvar koja je jako bitna. Kada već govorite o tome, i drago mi je da ste me to pitali, ja volim direktna pitanja, da jednom na neki način stavimo tačku na to. Zašto zavetnicima spočitavaju da nisu dovoljno opozicija? Ako mi neko kaže da je delovanje ovih organizacija 1 od 5 miliona ili tako dalje, sve ono što liči na nekadašnji otpor, što liči na pripremu 5. oktobra, ako mi neko kaže da su oni u jednom promilu degradirali Vučićev rejting, ja ću da kažem svaka čast. On je samo nakon njihovih aktivnosti učvrstio sebe. Jer oni su toliko nesposobni, toliko su ostrašćeni, toliko nemaju ništa da ponude, toliko su prazni. Oni misle da se politika vodi po principu, e sad ćemo skinemo Vučića, ali šta nudite narodu? Ništa. I onda kad neki ljudi vide to, onda kažu pa daj da glasam za SNS, opet je bolje nego da se vrate ti prethodni koji očigledno nemaju nikakvu ideju. Njihova politika je destrukcija. A mi kažemo ovako, ne, mi imamo ovoj vlasti 1001 zamerku, ali mi imamo 2000 rešenja. I ja ću da se bavim time da ja predočim narodu naše rešenja. I to mene interesuje. Ne interesuje me da idem i da vijam ni Vesića, ni, ma meni su oni svi isti. Verujte mi, oni su meni, više ih ne razlikujem uopšte. To je jedna ista klika koja je uzurpirala institucije, zalepila se za fotelje, bit će teško da ih odvojimo od njih. Onog dana kad budu napuštene institucije, daćemo im ne ponesu te fotelje, ali jednostavno više ne mogu da vladaju našim sudbinama. Mi u svakom slučaju nismo želeli da idemo na proteste Saveza za Srbiju. Ako je to naš greh,
onda ja ću ga rado nositi na svojoj duši. Smatram da to nije državotvorno, smatram da svi ljudi koji su u početku podržavali su videli, uopšte ne samo da smatram, nego mi se javljaju ti ljudi koji kažu vi ste bili u pravu kada ste nam rekli da je to jedna šarena laža, jedan pokušaj bivših da postanu budući. Ne mogu bivši postati budući ukoliko su ti bivši svoje biografije debelo ukaljali. Jedan Kraljevčanin malo čas mi je rekao, inače moram da pomenem, to smo zaboravili, danas smo bili da položimo venac stradalnicima u Kraljevu. Za mene je strašno da, evo reći ću prvo jednu stvar, ja znam da Kraljevo ima svoje narodne poslanike u Skupštini. Da li je moguće da niko od narodnih poslanika iz Kraljeva nije bio danas na tom obeležavanju? To su strašne stvari. To je slika i prilika svega. Njihovog odnosa i prema precima, i prema sadašnjem trenutku, i prema državi uopšte. Niko iz državnog rukovodstva nije bio. Niko. Znači, to je nezamislivo da ti obeležavaš tako. Pa da li postoji država na svetu koja obeležavala ubijanje više od 2000 ljudi tako što bi se pojavili ljudi koji su tu, došli ljudi iz Vrnjačke Banje? Pa svaka čast vama ljudi iz Vrnjačke Banje, ali gde je država? Gde su poslanici? Kako smeju sutra da dođu kod naroda da im traže glas? Mislim, to su za mene strašne stvari. Hoću kažem da mi jedan Kraljevčanin, baš pozdravili smo se i rekao mi je, naši veterani su u pitanju, koji su iz ovih krajeva, kaže, mi smo samo svoje cipele ukaljali, i samo nam je blato na cipelama, a obraz nam je čist. I moja negde deviza je to, ajmo da ukaljamo cipele, da uđemo u svako selo. Ja sam malo pre došla Prašnjava ovde kod vas, pitate me gde ste bili po selima. Biću svuda gde je narod. I to je moja politika. Ako neko misli da to nije dovoljno opoziciono, Bože moj, meni nije cilj da ja budem dobra opozicija. Meni je cilj da ja uradim nešto za ovu zemlju. Nisam slučajno zaboravio da pričam o 14. oktobru. To je bilo planirano u ovom delu emisije kada sam mislio da porazgovaram o tome kako iz vizure onoga što ste imali prilike i danas da vidite i u školi da se negde nauči, mada je postoji jedan period kada se manje učilo o 14. oktobru u Kraljevu i u zadnjih možda 20. godina je negde u zapečku onoga što se desilo u Kragujevcu, iako je tragedija ista, iako je motiv i zločin isti. Srpski narod, evo samo u ta dva grada koje su na 50 km pretrpeo je, dakle, velike žrtve. Da se vratimo i na Balkanske ratove i na Prvi svetski rat, a negde u očima tog zapadnog sveta sa kojim smo bili saveznici u većini tih ratova, Srbi su na kraju 20. veka, iako narod koji je podneo ubedljivo najveći broj žrtava, izašao skoro kao narod koji ne da, prema kome su činili zločine, koji je činio zločine. Kako to tumačite? Pa činjenica je da mi ne negujemo kulturu sećanja, to je činjenica. Narod negde uvek se trudi da se odazove, da zapali sveću, da položi venac, da negde nekim svojim gestom se seti, ali takve stvari moraju se raditi sistemski, organizaciono i država mora da stane iza toga. Mi smo u našem programu inače predložili da se napravi čitava jedna mapa naših stratišta i važnih istorijskih spomenika, gde bi svaki grad i svako mesto u Srbiji, nažalost toga ima mnogo, imalo svoj prostor da se pokloni onima koji su stradali. Ne znam ni jedan narod na svetu, a zaista dosta toga sam i dosta država sam i obišla i odlazila u posete našem rasejanju, koji na takav jedan način se odnosi prema svojim žrtvama. Zamislite šta bi uradili Nemci, Jevreji, Francuzi, Italijani, bilo koji drugi narod, da imaju Šumarice, da imaju lager u Kraljevu, da imaju bilo koje od srpskih stratišta. Dakle, ta naša kultura sećanja je na zaista niskom nivou, mislim da je ona čak, ne samo da je reč o nemaru, nego kao da je zabranjena. Mi smo imali do pre neku godinu činjenicu da su košare recimo bila zabranjena reč, da je paštrik bio zabranjena reč, da su ti ljudi nazivani Miloševićevi vojnici, Miloševićevi policajci, kao da su oni išli da se bore tamo za bilo kog političara, Miloševića, Vuka, Šešelja, ne, oni su išli zbog nas, oni su išli zbog svoje zemlje, doživjeli su da gladuju, da prolazimo pored njih malte ne zaokrećući glavu. I mi se borimo za to da se njima uvek oda poštovanje, jer to je upravo taj kontinuitet
kontinuitet naroda. Videli ste i sami da poslednjih godina i ti veterani su negde i dosta su se i povukli i evo sada već, poslednji dan u Beogradu, ne znam koliko pratite, nekoliko desetina njih noći pred Skupštinom, u kampovima, tražeći svoja prava. Zamislite, vi ste proveli noći u rovovima, braneći svoju zemlju. Vama u tom trenutku ne pada na pamet da ćete vi 10-20 godina kasnije noćiti pred svojom Skupštinom i smrzavati se pred svojom Skupštinom u sred Beograda, jer ste poniženi do te mere da ne možete da prehranite svoju porodicu. To su ljudi koji su ostali onesposobljeni za rad, koji imaju više dece. Šta oni da kažu toj svoje deci? Kakvu poruku da pošalju? To su zaista strašne stvari. I malo čas sam rekla, što se tiče same manifestacije u Kraljevu, da me neko ne shvati pogrešno, da je napravljeno to onako kako dolikuje, ja bih prva ustala da čestitam. Ali zaista bilo mi je krivo. Jedini moj, da kažem, lep utisak, kako može uopšte lep utisak da se ponese sa jedne takve manifestacije, je veliki broj đaka koji su došli sa svojim učiteljima i profesorima, ali ono što nedostaje jeste da se toj deci neko obrati, da im kaže zašto su oni došli. Da oni nisu došli tu da danas ne bi išli u školu, pa imaju neki, da kažem, kratak predah, nego da shvate da su oni došli tu gde su ubijani radnici, seljaci, domaćini, profesori, pa čak i iz bolnice su odvođeni da budu ubijani. Da shvate da je nad Srbima izvršen jedinstven primer 50 Srba za jednog ranjenog Nemca, 100 Srba za jednog ubijenog Nemca. Također želim da ukažem vama Kraljevčanima koji možda to nekad ne vidite jer ste preblizu tu svoju prednost i tu neko svoje bogatstvo koje treba iskoristiti. Vi ste specifični po tome što ovde, ovo je grad paradoksa, i četnici i partizani su zajednički učestvovali u tim operacijama. Naravno, znamo posle građanski rat koliko je surov i koliko je doveo do tih bratoubistava. To je isto poruka koja nikad ne sme da nam se više dogodi i uvijek moramo da je ponavljamo zbog toga. Dakle, imate tu jednu vrstu poruke koja može da bude poziv na pomirenje. Da se okanemo više tih farbanja u crveno, u plavo. Znate šta? Živimo u 2019. godini. Nije lako ostaviti sva što se tu izdešavalo. Ali ajde barem da ne trujemo više dalje jedni druge, da ne pravimo više toliko duboke jazove, da pozove Kraljevo upravo na to pomirenje. Jer vi imate tu mogućnost kao grad koji ima takvo iskustvo. S druge strane, ste specifični po tome što su ovde utočište nalazili oni koji su izbegli. I što ovde postoje i oni koji su došli, oni koji su starosedeoci. I na neki način vidim da neki to zloupotrebljavaju. Nekad prave političke stranke, dođeš i domaći. Pa ne, ljudi, mi smo svi isti narod. Mi smo isti i treba da se potrudimo da nađemo nešto zajedničko. Nemojmo da se delimo na osnovu tih stvari. Pa šta mi treba onda u Beogradu da radimo? Mislim, ja znam da to nekada ljudima smeta, i da tu prevlađuju neke lične sujete, ali mislim da nam je u ovom trenutku jedinstvo preko potrebno i mislim da Kraljevo je imalo uvek dovoljno širok zagrljaj i da primi sve i kada ste malo imali, vi ste umeli da podelite. I to je zaista lep primer za sve druge i za čitavu Srbiju. To je taj domaćinski lik Kraljeva. Ja se ovde zaista uvek osjećam onako kao da se nalazim u onom ambijentu prave Srbije koju pokušavaju da nam oduzmu. Kada ste pomenuli možda neke druge gradove i sredine koje zaboravljaju žrtve, Kraljevo jednostavno nije tako spomenik koji je evo ovde i kod nas u studiju nas svakoga dana, naravno, u centru grada opominje i podsjeća na sve one koji su dali živote u Otadžbinskim ratovima. Ovaj spomenik je za one koji su to radili u ratovima od 1912. do 1918. godine. Bili ste danas i u spomen parku i ispred Skupštine grada je spomenik onima koji su stradali u ratu na Kosovu i Metohiji. Čini mi se da Kraljevo vodi računa kao grad i ljudi koji u njemu žive o tome, ali eto, postoje neke stvari koje nekada običan narod ne može pobediti. To je ono što hoću negde kroz celu emisiju da vas pitam i da negde sa tom pričom i završimo ovaj razgovor. Govorili ste o tome da treba imati političke hrabrosti da se izvrše neke korenite promene, da se kaže ne Međunarodnom monetarnom fondu, da se kaže ne možda i ljudima sa kojima se pregovara oko članstva Srbije u Evropskoj uniji i mnogima drugima koji Srbiju uspostavljaju u poslednjih 15 godina,
stalno nekakve ultimatume i ucene, malo razgovaraju na nekom nivou na kome bi trebalo da razgovaraju dve ozbiljne države. Da li i srpski narod koji je preživio, pogotovo u zadnjih 20 godina, ono što je preživio, ima hrabrost i ima snage, ima energije da iznese jednu takvu promenu, jer čini mi se da je redak je primer ovakvog naroda u zadnjih 20-30 godina kome su radili ovo što rade Srbiji i sa reality programima i sa medijima i sa raznoraznim pritiscima, sankcijama, bombardovanjima i onim što negde svi dobijamo zadnjih 15-20 godina, privatizacijama, mnogim teškim ličnim situacijama i tako dalje. Tako da ne nabrajam sada, svi ono znaju, gledaoci dobro na što misle. Da, hoćete kažete da li imamo snage uopšte? Da li narod ima snage ili ubijen u pojam? Znate kako, moja negde filozofija je da narod nikada nije odgovoran, da su odgovorne uvek njegove te elite. Nažalost, i političke, a jednim delom i intelektualne elite mogu se nazvati na razne načine, ali malo možemo im dati taj epitet zaista da su suštinska elita. Suštinska elita su bili Milan Rakić, Branislav Nušić, Dis, ljudi koji su bili u stanju da napišu tomove, ali kada je trebalo da se brani Srbija, oni se nisu razlikovali od onog seljaka koji je pošao iz njive u Opanjcima i Gunjevima. Dakle, to je bila ta elita koja je bila sposobna da podnese i podeli teret sa narodom. Mi, nažalost, to danas nemamo. I narodu je potrebno da ponovo vide da neće biti topovsko meso u bilo kom procesu, ne govorimo ovde naravno o ratu, govorimo o procesima političkim, o obnovi sveukupnoj, da neće narod biti taj koji će na svoja pleća da primi te udare, nego hoće ponovo da ima te koji su bili spremni da kažu pa ne, i moj će sin, i moja će ćerka, i moja će porodica, iako sam deo vlasti, da podeli s vama taj teret. I stvorio se taj jaz gde je narod na jednoj strani, a te kvazi elite daleko, daleko van naroda, potpuno gluve da čuju šta ga interesuje i šta ga boli. Srpski narod je definitivno žrtva eksperimenta i ja moram da kažem da je taj eksperiment najbolji svedok koliko smo mi veliki narod. Zato što ne postoji ni jedan narod na svetu koji bi izdržao ovo što smo mi izdržali. Znači, mi smo već pobedili time što smo opstali. Ja sam strašno veliki protivnik kad neko kaže, pa mi smo mali, pa mi smo nebitni. Pa, evo, pokažite mi koji je to narod izdržao ovo što je srpski narod izdržao. Znači, bombardovanje, sankcije, kršenje međunarodnog prava, propagandu neviđenih razmera, ekonomsku izolaciju, pljačkanje, strane ucene, pritiske, ultimatume, podrivanje naše tradicije, podrivanje naših vrednosti. Oni su uzeli nama sve što je naše, sve što je iskonsko, sve što je domaće i nametnuli nam da je to retrogradno i prevaziđeno, a da je sve tuđe poželjno i prihvatljivo. Pre svega moramo da se oslobodimo takve zablude. Mi ne možemo očekivati da će narod biti taj koji će sam za sebe da pokrene neke procese. Narodu je potrebno da može na nekog da se osloni, da može da postoji bilo kakva organizaciona skupina koja će moći da te njegove zahteve predoči u konkretna dela. Mi smo se trudili, evo, kratko ću pomenuti da se ne bih bavila naravno lokalnom politikom u vašem gradu, nije to prosto ni moje interesovanje. Ne zato što nama to smeta, nego zato što smo blizu samo kraja emisije. Da, hoću da kažem da sam došla ovde i da podržim naš odbor u Kraljevu, koji je zaista otvarao razne teme, ukazivao na brojne probleme, nudio rešenje, ljudi su čak počeli već sami da ih zovu i da im ukazuju, evo u mom mestu nema vode, ovde se otkida asfalt. Dakle, ljudi kada vide da neko hoće da progovori u ime njih i oni se sami ohrabre da istupe. Tako da mislim da će zavetnici uspeti da probude taj deo ljudi, da im vrate veru. Mi se zaista u nedelju, evo i to ću najaviti, u nedelju ćemo imati prvi kongres na kome ćemo zvanično izabrati naše rukovodstvo i na kome ćemo najaviti ulazak u predizbornu kampanju. Spremamo se i za lokalne izbore, očekujemo odličan rezultat ovde posebno u Kraljevu, jer kao što ste sami rekli, ovde je plodno tle, jer ovde ljudi osjećaju ono što mi govorimo, jer i sami u svoje biti podržavaju te ideje. Očekujemo da ćemo stvarno imati dovoljan broj i poslanika u Skupštini da progovorimo ime naroda, a i da zaustavimo neke procese koji bi, ne daj Bože, bili promena ustava, uvođenje istopolnih brakova,
dalji nameti upućeni narodu, želimo da progovorimo ime tog običnog čoveka i da tog običnog čoveka pratimo na pijedestal. To je naša poruka, posebnu pažnju smo programu posvetili poljoprivrednicima, smatramo da je nedopustivo ovakav nemar kakav imamo posljednjih godina, smatramo da oni moraju da snose najniže poreske stope. Naš program za poljoprivredu je jako sadržajni, žao mi je što ne mogu da ga izložim, ali bit će prilike i vama u svakom slučaju hvala na pozivu. Moram da kažem da je Melos, što se tiče i Zavednika i drugih političkih stranaka, uvek pokazivao dobru volju da se ovde čuju različita mišljenja i to je pohvalno, jer imamo situaciju da se negde polarizuje Srbija na one koji ili su zaljubljeni u vladajuću koaliciju. Hoćete reći da je mnogo malo nenavijačkih medija? Mnogo je malo, da. E, hoću da kažem da ste zaista po tome veliki i zato mi je velika čast što sam danas ovde sa vama. Hvala i vama, ali iako smo negde malo probili onaj planirani termin, ne želim da prekršim to pravilo da ostavim gostu poslednji minut, iako je možda ovaj vaš poslednji deo govora liči na ono što ja kažem da bi neko želeo da kaže, a nisam ga pitao, ali evo da ispoštujemo to pravilo i mislim, ali molim vas da budete samo minut. Pa evo, pre svega hoću da kažem da pozivam sve naše članove i simpatizere da budu u nedelju na našem kongresu u 17 časova u Domu sindikata pred više hiljada ljudi. Najavit ćemo našu predizbornu kampanju. Cilj nam je da pokažemo da Srbija ima drugo lice, da nećemo odustati, da nas neće pokolebati. Želim sve ljude da zamolim da razumeju da će u budućem periodu dosta toga čuti i lepog, a i ružnog o Zavetnicima, jer znate kako, onog trenutka kada uperite prstom u osinje gnezdo, očekujte veliki udar. Mi smo spremni te udare da izdržimo. Istina je uvek kao voda i uvek nađe put. Želim da se zahvalim svima na poverenju koji su uprkos različitim manipulacijama sačuvali poverenje u Zavetnike i hoću da kažem da mi to poverenje ćemo opravdati i da smo mi dali zavet da ne odustanemo, taj zavet nas obavezuje i drago mi je što u našoj stranci su ljudi koji su prišli tu čistog srca, koji žele da zajednički nešto učinimo i naravno da pozovem sve Kraljevčane da nas podrže i na lokalnim izborima u Kraljevu, ta podrška će nam odavde iz ovog jezgra Srbije, domaćinske Srbije, zaista mnogo značiti. Hvala vam želim što ste bili gostovi parlamenta, hvala vam poštovani gledatelji što ste bili sa nama, ostanite uz program Nacionalne televizije Melos, ja želim prijetno večer.